poraz u mojoj veri ne postoji. Verujem u ono u što drugi sumnjaju dok koračim ka pobedi, časti i poštovanju. Osvojit ću neosvojivo i pokorit ću nepokoreno. Jer ko sam ja? Za mene ne postoji povlačenje, priznajem samo pobedu, a vera će me voditi i kroz ovu bitku, sve do trijumfa. Jer ko sam ja? Niko me neće zaustaviti do cilja. Istorija će zapisati moje ime. Niko me neće osporiti, niko definisati i niko mi neće reći ko sam i šta mogu. I niko mi neće oduzeti slavu. Jer ko sam ja? Ja sam šampion. To je moja poruka. Morate ništa. A možete mnogo. A probajte ovo drugo. Ovo mnogo. Ja to možem.